Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas je prelep dan i željela sam da podelim sa vama moj ručak. Pravimo karfiol zapečen u rerni. S obzirom da sam se preselila u novi grad i da mi je malkice otežano snimanje, nemojte zameriti na kvalitetu videa jer sam zaboravila stavak za telefon pa ću snimati iz ruke. Sastojci koji su vam potrebni je jedan karfiol. Ovo je malo velik karfiol, tako da možete od ovoga napraviti 2 ručka. Zatim prezle, onda 250 g sira, tvrdog sira, vegeta, alea paprika, biber, 2 jajeta i 2 do 2,5 deci pavlake. Prvi korak jeste da ove listove odstranimo i razdvojimo karfiol na veće cvetove. Razdvojili smo karfiol na cvetove. Stavili smo vodu u kojoj ćemo kuvati karfiol i stavite vegete po ukusu. Mislim da je sasvim dovoljno. Kad voda provri, cvetove spuštamo u vodu okrenute ka dole, tako da im stabljika bude okrenuta ka površini vode. Varimo karfiol oko 10 minuta. Vatrostalnu posudu pospemo prezlama. Ne treba previše, tek toliko da pokupi višak tečnosti. Sasvim dovoljno je ovoliko. Sada pripremamo preliv od 2,5 deci pavlake i 2 jajeta. Evo ga. I to sad treba sve da izmiješamo. Sve zavisi kako volite. Ja volim kada ima puno preliva. Tu možemo da dodamo vegete. I malo bibera. Kako voli. I sve dobro izmešamo. Kada karfiol možemo da probodemo kroz peteljku, to znači da je skuvan i možemo da ga izvadimo. Vodite računa da vam se ne raspadne i ne raskuva. Sada kada smo prebacili u vatrostalnu karfiol, rastavite kašikom cvetove na manje dijelove kako bi preliv dospeo svugde. Sada sa kašikom prelivamo cvetove sa prelivom od pavlake. Kad smo ovo uradili, onda izredamo tvrdi sir preko svega ovoga i pospemo sa prezlama u tankom sloju. I sada prezle, kako bi bilo hrskavije kada se to zapeče preko sira.
Dovoljno je. I na kraju dodati crvene paprike. I to je to. Zapečete u rerni na 200 stepeni, nekih 25 minuta, dok ne dobije zlatnu boju. I gotovo je. Jednostavno, brzo i veoma zdravo. Pogotovo što je karfiolu sada sezona i treba to da iskoristite. Gledajte da uvek jedete i voće i povrće kojem je trenutno sezona. A vi koji niste baš neki ljubitelji karfiola, probajte ovaj recept. Garantujem da ćete promijeniti mišljenje. Ukoliko vam se svidio ovaj recept, lajkujte i podelite se vašim prijateljima, a ukoliko želite dobiti još ovakvih videa, prijavite se na moj kanal. Vidimo se u nekom od sljedećih videa. Ćao!